Priča o ljubavi, odrastanju, prijateljstvu, promenama, zaljubljivanju. Ukratko, priča o adolescenciji. Kakav je odnos mladih i njihovih roditelja u današnje vreme? Sa kakvim problemima se oni suočavaju? To će nam sada sve reći glumci predstave Sjaj zvezda na plafonu, Nevena Kočović i Mladen Lero. Dobrodošli. Hvala. Dobrodošli. Evo za one gledalci koji ne znaju, dakle, ova predstava Sjaj zvezda na plafonu, rađena po romanu Johane Tidal, po istoimenom tom romanu, i u tom romanu prosto priča, evo kao što sam rekla, u najavi govori o toj adolescenciji i sve ono što to podrazumeva. Volela bih da pojasnite našim gledalcima kako ste se snašli u ulogama. Vi ste isto mladi, mogli ste da negde ostavite svoj lični pečat koji je donekle svež po pitanju adolescencije. Da, tako je. Pa predstava je nastala po istoimenom romanu Johane Tidal, kao što ste rekli. I ona je za taj roman nagrađena u Švedskoj u tom trenutku za najbolji roman za mlade. I ono što je važno jeste da je ona taj roman napisala po svom ličnom iskustvu. Dakle, i njoj je mama, kada je bila 13-godišnja devojčica, obolela od raka. Tako da je u tom smislu nekako taj roman jako autentičan i prosto bio je veoma uzbudljiv za čitanje, pa onda i za rad. A roman je napisala kada je imala 17 godina, tako da je ona u tom periodu bila stari adolescent, može da se kaže. Već kada je imala 19, roman je nagrađen kao najbolji roman za mlade u Švedskoj. Ja sam rekla, najavi govori o adolescenciji, ali i taj moment, to je zapravo njeno lično iskustvo, govori o odnosu između ostalog između ćerke i majke koja je bolesna. Da. Da li ste znali da je baš od Johane, tačnije od njenog sina, prabaka ili baka, čini mi se, srpskog porekla? Ne. I recimo, kada su se uzimala autorska prava, kada su se čuli sa Johanom baš ovde da bi mogla da se uradi ta neka vrsta dramatizacije njenog romana u našim pozorištima, gde je ona vrlo rado pristala na to. Između ostalog je pomenula i taj moment. Konkretno, u koje ste vi ulozi? Pa ja igram Ulis. Dobro. Ona je sa glavnom junakinjom Jenom, ona ide u razred sa njom. I negde ona predstavlja sve ono, znate, ono kada smo tinejdžeri pa kada mislimo da taj neka devojka ima sve i svi bismo da budemo ona i da budemo na njenim žurkama, prosto ona je savršena, ali onda negde kroz komad otkrivamo da prosto i ona se bori sa odrastanjem, sa porodičnim nekim stvarima i negde se ona i njena i prepoznaju u tome. Kako je situacija kod tebe? Ja igram dečaka u kog se njena zaljubljuje i njenu prvu ljubav. A ti si prva ljubav? Da. Da, da. Kako je inače, evo, kako pamtite vi vaš taj period adolescencije, taj pubertet? Pa... Koliko toga ima zapravo u toj predstavi? Apsolutno da ima. Ova predstava, iako ta tema kojom se bavimo zvuči tako teško, što ona i jeste, nesumnjivo, predstava je prepuna života. I moje odrastanje je bilo vrlo intenzivno i bilo je tu raznih... Si bio dobar, nisi. Bio sam, naravno. Neko kaže, neko od roditelja, neko pubertet ne oseti, a kod nekoga se to baš vidi, baš izdržava. Kakva je situacija bila kod tebe? Da, pa ne znam, mislim, bilo je svega. Jesi bila ovako, jesi se natila sa roditeljima? Jesam. Kako te to držalo? Pa... Držalo me je. I koliko je zapravo ova predstava i poučna u tom smislu? To je isto jednako važno. Kako ste uspjeli da balansirate između tih raznih emocija, od sreće, radosti do tuge i plakanja? Mnogo je zanimljivo što cijela priča i kada se čita roman, on je konstantno isprepletan tim emocijama koje su vrlo intenzivne, ali nisu samo tužne emocije, nego i srećne i duhovite, i takav je i naš proces nekako bio, da konstantno svaka proba je bila i mi smo puno i plakali na tim probama, ali smo se puno i smejali i nekako je bio baš intenzivan proces u tom smislu. Trebalo nam je malo vremena da prestanemo da plačemo da bismo počeli da se igramo na sceni. Prve te čitajuće probe su uglavnom pravili smo pauze da bismo se vratili u koncentraciju radnu, ali to svakako ne treba da bude nešto, opet ponavljam sad ovo što sam rekao, ta teška tema i težina koju mi nikako ne umanjujemo, taj problem kojim se bavimo, ali je predstava nešto što, naša predstava slavi život, ona slavi život, ona ne, niko ne treba da zazire od težine teme i da zbog toga ne dođe na našu predstavu. Ona je nešto potpuno drugo. Koliko ste uspeli da implementirate sebe u te uloge?
Mislim da je kada se rade ovakve neke teme, to neminovno da se dogodi i nekako nisam puno ni razmišljala o tome da li treba, nekako je to prirodno, kako da kažem. I koje poruke zapravo šalje ova predstava? Nekako... Kome je namenjena sve? Namenjena je tinejdžerima i odraslima. Ja mislim da je ova predstava namenjena svima i mislim da je to stvarno nekako bogatstvo ove predstave, da svako može da je gleda. Iako je ta tema tinejdžerska, mislim da je prosto svakoga se tiče. I negde šalje govori o tom nekom nasleđu koje mi dobijemo od svojih mama, od svojih baka i koliko one zauvek ostaju u nama i koliko njihovih tih karakteristika i svega i posle njih ostane. Ali iznad svega, kažem, edukativna i poučna, jer ipak govori iz tog ličnog iskustva. Ali zabavna. Ali zabavna, da. Zato smo pričali o tom emotivnom roller coasteru, dosta tu emocija upleteno. Dakle, evo da ponovimo za sve gledalce, ukoliko žele da pogledaju predstavu. Naravno. Kako je mogu pogledati? Tako je. Naše premijerno izvođenje je sutra. Repriza je 11. Moram da kažem da su karte prodate i za premijerno i reprizno izvođenje, ali u utorak 15. imamo humanitarno izvođenje. I novac, sav prikupljen novac od karata biće prosleđen savjetovalištu Jefimija iz Užica. I to savjetovalište se bavi podrškom ženama koje prolaze kroz rak, odnosno koje su obolele od raka ili koje su se izlečile od raka i pruža neku edukaciju za prevenciju od bolesti. Zato mislim da je, nekako bih posebno voljela da pozovem na to izvođenje. Mislim da je to važno. I evo pozvao sve gledovce da učestvuju i na taj način. Vama hvala najviše što ste bili gosti 150 minuta. Hvala vam.